Dobro jutro prijatelji, dobrodošli u CSGO Trade Up. Ovako, puno vas ste me pitali, brate, što ne snimaš CSGO, što ne igraš malo. Pa vidite moj rang, brate, ja ošto nemam ranga. Dobio sam combat skill medailiju, brate, tek 31 sat, možda se ukupno sam igrao. Noob sam, znači veliki sam noob, a i znate kako ja sedim, kako ja držim ruku, ono kako mi je miš ono tu dole na stolu, ja sedim na fotelju, znači ne mogu tako nikako da igram, ali ono malo sam ono postao malo bolji. I ono, snimač ono kada budem bio malo bolji, prijatelj, znači to za mjesec, dva, tri, možda za pola godine ću snimati ono intenzivno i igrati. Ovako, prijatelj, htio sam danas da tradujemo ove ljubičaste oružja, ili ova ljubičasta oružja, sve ukupno izračunao sam 5,40 €, imam oružje koje vrede sve ukupno, znači oko 18 €, to su skoro 10 ključeva. Malo fono, brate, baš puno pare sam dao. Dobro, dobio sam nož, prodajem ga za 90 € i nisam ga još prodao, znači već treći dan, ono, stoji tamo u listi. Mogu vam pokazati šta inače još imam, kupio sam puno, puno ključeva, oko 30 i nešto. Neću još da otvaram, možda ćemo danas otvoriti jednu kutiju ili samo jednu. Najprije bih hteo da, da tradujem ovo oružje i nadam se da ću dobiti nešto dobro. 5,40 € košta taj trade. A nadam se da ću dobiti, pa šta znam, brate, najviše bi voleo da dobim, nemam pojma, ovaj Cyrex, Scar 20 Cyrex, imam ga već, on košta valjda 3 € i nešto, nisam siguran, Factory New je, ili, nisam siguran da li Factory New, sad ću da vidimo, 3,60 € možda se prodaje, otprilike, da vidimo, jeste Factory New, ok, pa šta znam, možda neki, evo, ovde na primer, ovaj UPS, Orion Cayman, možda Atomic Alloy, M4A1, ili Redline, AK-47 Redline Factory New, ne znam koliko je tačno, ali eto, pokušavat ću da to tradujem. Ono, želite mi sreću, jer 5,40 € ipak nije malo, brate, i za mene je to puno i nadam se da ću stvarno dobiti nešto pametno. Što mi ne prihvatiš ovo? Ok, ipak hoćeš. Igrao sam sa ovo oružje non stop, pošto volim kada ono imam taj nišan, taj vizir, ono, taj sajt, onaj, kako se zove, taj onaj okvir, nije okvir, nego kakvi okvir, malo prije sam ustao, ne radi mozak. Ovaj bre, nišan vizir, onaj sajt, scope. E, ovako, ajmo mi to lepo sve da ubacimo. I stvarno da se nadamo, brate, nisam siguran da li ja mogu da dobim i stat track ili kako ja volim da kažem star track oružija, mislim da može da se dobije, a nisam siguran, mislim da može, jako ne traduješ stat track, možeš isto dobiti stat track, nisam siguran. Ok, malo me boli, brate, što ovo sada radim, ali stvarno se nadam, selectujem change. Stvarno se nadam da ću nešto dobiti, prijatelji. Baš mi ono, ono, brate, sad ću da vidimo šta ćemo dobiti. Brate, žao mi, ovo neću da... Ej, gde mi je ostalo? Ok, tamo je. Znači, možemo dobiti kartel, Dragon King, što uopšte nije loše, M4, A4, Dragon King. Vole bi to da dobijem, brate, i to još stat track, kao što sam rekao, nisam siguran da može da se dobije stat track, ali mislim da može. To bi volio da dobijem, ako, ono, Bog dao Factory New, to bi bilo haos ludilo. Wow, to bi mi se stvarno isplatilo onda. Šta bi još hteo? Pa šta znam. Možda još ovaj AK-47 Redline Kalaš. Ok, prijatelji, idemo. Jao, brate, neću, ali hajmo. Stisnuo sam, jao koji sam ja majmun. Ok, ajmo, molim te. Jebote kako ja loše ovde pišem. Molim te. Ok, molim te, daj mi nešto dobro.
Hajde, come on, please, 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 please. Au. Izgleda... Izgleda jeste Factory New. Ma da, brate. Nemoj da seš da nisi Factory New. Mrš! Mrš! 2-3 evra, verovatno. Šta? Ne seri! 4,88, pa dobro, nije ni toliko loše onda. Opa, poke je to? Evo, najviše za 4,93 mogu da ga prodam. Hmm. Da li se digla cena? Pa šta znam, nije toliko. Ne, brate, uvek pada cena, brate. Što pre da ga prodajem, to je najbolje. Da, onak je košto, brate, 30 evra u PM. Mislim da ću dobiti nešto pametnije. Ali okej, to je nešto. 4 evra i nešto. Može se prodaje ovo. Pa nije loše. Šteta, brate, field tested. Kako, brate, ovo izgleda kao novo? Zar ne? Mislim, nigde nema ogrebotinu neku. Sve ono kako treba izgleda. Famas. Nije loš Famas. Ovo imam da pucam sa Famasom. Okej, prijatelji, hajmo da otvorimo možda još jednu kutiju. Pa, što da ne. Hajde da otvorimo još jednu kutiju. Ovako, gde si, gde si, gde si, gde si? Hajmo ovako i hajmo collection quality ovako. Okej, imam ovde par ovih CSGO weapon case-eva. Pazite šta možemo ovde dobiti u trećem valjda. Čekajmo, gde mi je treći, evo ga dole. Šta? Nema ga? Šta sam se onak zajbao? Ovo je drugi, ovo je prvi. Okej, onak sam se ja nešto zajbao. Okej, čekaj da vidim šta možemo. Hyper Beast, brate. Uff, kako bi volio to da dobijem neki Factory New. Ja bi bio najsrećniji čovjek na svetu. Ajmo samo stvarno jednu kutiju, neću više da otvorim. Samo jednu kutiju, prijatelji, Chroma 2. Ajmo, Bože, pomozi, Hyper Beast je poželjno. Ili neki nož. Ovaj Gali AR mnogo lepo izgleda, ono, sivo, zeleno. I to ne bi bilo loše, ali uglavnom Factory New, šta god da, mada bi ja više volio ovaj Hyper Beast što se mnogo, mnogo retko dobije. Evo ga najfamo što su malo pre dobili i molim te jedan nož, znači to bi bilo stvarno ekstra, dupa, super, cool. Znate kad sam dobio taj nož, dobio sam ga otprilike, nemojte nikad ono, dobro, hajde neću sad da pričam, nemojte nikad da otvorite ujutru, sad je ujutru trenutno. Ja sam ga otvorio u 1 ili pola 2 noću. Ili tu negde od 1 ili tu 1 ili 2 noć, tako nešto. Ok, let's go. Jao, vidio sam crveno na početku, odmah na početku. Ha, u mamicu mu. Znate šta? Hajde, hajde, hajde kad ste zapeli. Koliko imam ključeva? 3. Hajde, molim te, molim te, molim te, molim te. Hajde, molim te. Jao, Bože. Užasno, užasno. Haha. Kako sere. Origami. Aj, molim te, daj mi neki nož. To bi stvarno voleo da dobim sa jedan nož. Ajmo prvi. Aj, molim te. Jeste videli crveno? Jao, brate, mili. Koliko imam još kutije, nije loše ni ovo oružje, izgleda, brate, novo, ja ne vidim, u stvari, vidi se neko grebotino ovde, vidite tu, daj baš da vidimo šta je to, gde si, evo ga,
Phil Testa, ne mogu da verujem, brate, da daju toke loše stvari. Imam još dva case-eva. Hajde da kupimo... ne znam, mogu dva da kupim. Mogu, ok, super. Ono kad prodajem nož, brate, ono ću imati opet te pare što sam trošio. Ono, neću imati ono komplet sumu, ali ono, tu i tamo. Ok, prijatelji, još nešto, nemojte toliko da dislajkujete, ne znam zašto dislajkujete toliko, brate, zato što ja tražim neke ključeve ili nešto da donirate, mislim, nema smisla da dislajkujete. Ok, kako god, idemo dalje, hajmo, molim te, Bože, pomozi mi, molim te, molim te, molim te, molim te, molim te, molim te, molim te. Ja, što mi nije barem dao stat track? Jo, je totalno ogrebljeno. Užasno. Minimal vir. Jao, brate, molim te. Hajde, daj mi nož kad te molim. Ili hyper beast. Molim te, molim te. Hajde, molim te. Ha, joj. Dobro, i to nije loše. Da je factory new, ok, prihvatim. Izgleda da jeste factory new, ne vidim nijednu ogrebotinu. Huuu, izgleda da jeste ili? Ma jeste brate, ovo mora da bude factory new. A gde si? A daj čovječe, a nije normalno brate. A fuck. A otvara mi se sada još case-eva. Hajde otvorimo ovi tri. Hajmo da otvorimo case, ovi CSGO weapon case 3. Weapon case 1. Weapon case 3, mnogo su skupi ove weapon case 3, oni su, ja mislim, sada najskuplji, ili su ovo CSGO weapon case, obično, nisam sada siguran koji su najskuplji, ali sad ćemo pogledati začas koje su najskuplje case-eve. Ovako, najskuplje case-eve su, okej, a da, ne vidi se ovde case, ovde se vidi samo ključ, Jao, brate, nisam hteo da otvorim jedan case, ali ajde, imamo tri komada, daj da otvorimo weapon case Blood in the Water, SSG, serum. Hajmo da otvorimo tu jednu, ja mislim da je to naj, jeste, evo ga, Lightning Strike, brate, hajde, molim te. Ajde, Bože, pomozi, molim te, molim te, molim te, molim te, molim te, jao, molim te! Ajoj! Shit! Izgrebljen, brate, nijedan factory new nisam dobio. A daj, čoveče, ne verujem. Well worn, Koliko li on? Hajde. Otvore, molim te. Ha. Super. Shit, brate, pa daj nešto, molim te. Koliko imam još ovde? Jao, brate, mnogo sam opet pukao, ništa nisam dobio. Hajde, ništa, otvaramo. Weapon case 3, pošto... A, imam ih više. Imam dva, ajde tamo novi dva. Hajde, molim te. Pa, nisam zadovoljan danas nikako, field tested, ništa factory new, ne verujem. Hajmo ovaj put, ovu trojku. Hajmo nož, molim te. Stani bre, jao kako sere. Shit. Ok, Huntsman, imam ovde Huntsman, da, otvrću samo još Chroma Case i to je to. Znači, ovako.
ovako, uzet ćemo zadnje. I daj Bože da dojem Dragon Kinga. Ajde, Dragon King ili nož. Ajde, molim te. Shit. A brate, ovo Factory New, brate, nigde nema ogrebotinu i na kraju kao... Nije, brate, vidite da ima ovde malo ogrebotinu. A daj čoveče, field tested, ne verujem. A ne treba ujutru da se otvore case-eve, nikada. Nikada nemojte ujutru da otvorete case-eve. A, barem ništa nego ništa. Daj Bože da su Factory New. Pa jesu, brate, nigde nema ogrebotinu, ništa ne vidim je ovde. E, ovo mora da je Factory New, ovo je sigurno Factory New. Konačno. Hvala ti Bože. Ovako, sell, da imam koliko vredi. Ne bih rekao da puno vredi, možda 2 evra. There is no price, ne seri. Au, niko ih nije ono dobio u zadnje vreme ili šta? Dobro. Ajoj, Bože. Huntsman. Huntsman. Uff, chroma case, imam ipak još jedan chroma case, još dva. Hajmo prvi. Hajde, molim te, Dragon King, AVP ili nož, molim te. Hajde, molim te. Ajoj. Pa, šta znam. Izgleda i on, a nije. Jeste, brato, ovo je Factory New, 100%. Možda i nije. Minimal vir. Inače nisam teo da otvorim sada case-eve, ali ono, hajde što ćeš. Kad ste zapeli, hajde otvorimo. Ovako, hajmo još jedan krom. Kroma case. Hajmo ovaj put ovu. Imam dobar osjećaj, prijatelj. Hajmo, molim te. Mrš! Kak je ovo osjećaj bio, brate? Shit, jao kako jedu govna. Jao, imam još jedan kroma. Zar nisam imao 3, brate? Shit, prijatelji. Nemojte nikad da otvorete case-eve. Nemojte da ste glupi kao ja. Ništa, operation break out, ovde sam ja dobio nož. U stvari, da sam ga ovde dobio, ja mislim da jesam ovde dobio nož. Hajmo da otvorimo zadnju. I molimo Boga da dobijemo Asimov, Cyrex ili nož. Hajmo, molim te. Naravno, ovo je UMP. To mi treba. Hvala ti. To mi najviše treba, brat, UMP. To ti je najbolje oružje na svetu. Minimal vir. Neću zadnju da otvorim, prvu ću da otvorim. Aj, molim te. Pa. Tako ti je to! Shit! Pa, barem ništa nego ništa, koliko vredi. Ako nema, brate, nemoj da zebavate. Ok, prijatelji, ipak ću da otvorim još par case-eva. Tamo 3, koliko sam imao tamo? 3, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, ovih je 2, 4, 6, 8. Kako 8? Aha, 8, 10, 12, 14, 16, 17. Znate šta, prijatelji? Ipak ćemo otvoriti još Huntsmanove, 4 kutije ćemo otvoriti. I onda je stvarno kraj. Uzet ću prvu. I molim Boga da dobijem Vulkana ili nož. Može i M4, A4. Hajde, molim te. Hajde, molim te. 5.90. Ne volim 5.90 nikako. Ali barem je Factory New. O da, ovo jeste Factory New. Jeste 100%. Minimal vir.
Hajmo opet prvu. Majku ti tvoju! Fuck! Kako zebava, jeste videli? A imam ovo već, mislim dao sam na trade. Minimal beer. Aj požuri, otvori. Ajmo prvu opet. Jao koko, jao molim te daj nešto pametno. Okej, Huntsmanove brate ono, okej. Super. Field tested, nije super. Hajmo drugu. Haj molim te nož brate, daćuš sigurno. Hajde. Jao, najgore oružje mi daje. Haj, come on, please. Daj mi nož. To. Dobro je. Daj mi factory new, molim te. Nemoj da me jebeš da oprostite. Hoću fact, nije factory new, brate, vidi kako, ja, brate, pa šta je ovo danas? Mrš! Hajde, imam dobar osjećaj, brate, treći otvorim. Hajde, molim te, nož, imam dobar osjećaj, znam da ću ga dobiti. 100%. Jao, 5.90 opet. A znam, brate, dobit ću nož 100%. Siguran sam, brate, siguran sam. Feel tested opet. Dobit ću nož, znam, hajmo četvrti. Hajde! Molim te. Uf. Brate, nemoj sad. Molim te, nemoj sad. Hajmo peti. Hajde, molim te, daj mi nož. Znam da ćuš ga dati, znam! Mag 10. Huntsmanove, brate, nisu loše. Danas ono ide Huntsman, ono tu i tamo, okej, nije loše. Nije factory new. Okej, molim te, daj mi nož, znam da ćeš mi ga dati. Ajmo, šesti. Aj, molim te, daj mi nož, znam da ćeš ga dati, znam! Jao, opet ovo! Dobro, dobro, nije loše. Huntsmanove, brate, danas ono dobre su. Kutije. Field tested. Jao! Aj, molim te. Ajmo, Gaben! Gde si? Daj mi ga! Jao, brate! Nisam teo da otvorim toliko kutije. Ali znam da ću dobiti nož. Znam, siguran sam, brate. Siguran sam da ću dobiti nož. Ajmo! Jao, 5.90 opet. Fuck! Ajde, molim te, daj mi nož. Molim te, daj mi nož. Ajmo! Ja, jeste ga videli. Molim te, daj ga. Daj ga! U PM! Samo field tested daje, brate mili. Jao, kako sere, brate. Užasno, zar ne? Okej, prijatelji, otvorit ću ih. Znam da ću dobiti nož, siguran sam da ću dobiti nož. Hajde, molim te, ajmo, Gaben! Dobre, nije loš. Za početak nije loš. E, sada je factory new, bilo bi još bolje. Pa. Hajmo! Joj, brate, mili.
Aj, molim te, daj mi nož, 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 nož! Ove Phoenixe, brate, nisu baš nešto danas. Užasno. Užasno! A dobro, tu i tam. Nije loše. I Factory New. Ovo mora, nije, brat, vidite da je ovde ogrebljen. Jel' i nije, brate? Ma nije, brate, nije. Jeste ovde, gore. A daj, čoveč, opet field tested. Jeste, a znao sam, brate, mili. A ovo nije normalno, brate. Ajde, daj mi jedan nož, majke ti. Nemoj da sereš, doći ću kod tebe, te ugušim tamo. Ajde, daj nož. Molim te. Neću te ugušim, jebo te tri ovih UMP-a. Čutiću do kraja, prijatelj. Koncentracija, čutiću do kraja. Pa, hvala ti. Ok, prijatelji, još 8 ključeva, 8 ključeva, znam da ću dobiti nož. Dobit ću ga sigurno, hajmo, molim te, daj mi nož. Znam da si tu. A nisi nož, brate, daj mi nož. Ok, samo sekund. Kako me nervira ovo field testat, nemate pojma. 10 ključeva smo otvorili, ja mislim, ovih kutija. Ajde, molim te, molim te, molim te. Ajde, prebaci gore na Negev. Nemam danas sreće nikako. Ajde, molim te, daj mi nož. Užasno. Nijednu ljubičastu nije, u stvari nijednu pink boju nije dao. Ovo je neverovatno. Sorry što ne pričam, prijatelju, ono, malo sam razočaran. Konačno, brate, hvala ti. Hvala ti, daj mi barem da bude... Ovo, brate, ovo je Factory New, nije, brate, mili, sve izgrabljen. Jao, dobro je, barem nije ovaj Java, kako on vredi. Barem nije field test. Ja, internetu nemoj sad, molim te. Koliko ti vrediš? Ićuš ti na trade up. Hajde, molim te, daj mi nož. Stani, bre! Fuck! Kako sere, brate, mili!
Ovo je neverovatno, ili? Predzadnji ključ. Predzadnji ključ, prijatelji. Užasno, užasno. Ok, sve case sam otvorio. Sve sam otvorio. Ovo je zadnji ključ. Uzet ću zlatnu sredinu. Molim te, neću da gledam. Neću da gledam. Neću da gledam. Molim te, daj mi nož. Molim te, daj mi nož. Imam ga već jednom, brate. Ne znam da li Factory New izgleda i jeste. Ne mogu da procenim, brate, da li jeste, da li nije. Ma, nosi se, brate, ti, tvoj field tested. Šteta pa šteta, prijatelji. Pa, otvorio sam 40 case-eva. Uopšte nisam imao planu da otvorim toliko puno. Nadao sam se da ću dobiti nož, nisam ga dobio. Čim prodajem onaj nož, brate, opet kupujem ključeve i onda ću ga dobiti 100%. Geben će onda da mi ga da. Jao, brate, ne verujem, nijedan nož! Hajdemo onda barem ovo da otvorimo. Fuck you! Ovo je dobro, ovo vredi 10 evra, prijatelji. Ovo je super, hajdemo, molim te. Hajde, daj ode barem nešto, nemoj da si cicija. Pa, dobro, nije loše. Nije loše. Hajde, daj mi... Daj mi ovo, molim te. Pa. Danas Languš, nažalost, nema sreće. Koliko ovo vredi? Pa, malo nešto. Skoro evro. Ajmo ovo da otvorimo. Ima puno ovih pink stikera. Nadam se da ću dobiti jedan. Ali malo morgan. A, danas otvoram sve, brate, ono. Izbedačilo me ovo sada. Otvaram sve. Pa, barem nešto. Malo boli, brate, kada ništa ne dobiješ. Oko 300 evra sam dao. Ovo ne izgleda loše. Oko 300 evra sam dao. Dobio sam taj nož, sada ovo oružje mogu da prodam za sve ukupno, eto, nož i oružje, eto, recimo za 150 evra, sve ukupno. A dao sam oko 200 i nešto. Znači, ipak 50 do 70 sam u minusu, prijatelji. Haos ludilo, ipak ću sve da otvorim, neću da čuvam ovo. Otvorit ću danas sve, bit će velika epizoda, nadam se da ima da vam sviđa ovo. I nadam se da ćete lajkovati klip. Nadam se da ćete i slati neke kroma dva ovih... Jao, molim te, ajde ne seri! Fuck. U, ovo nije loše. Nadam se da ćete slati neke kroma dva case-eve. Pa okej, to nije ni to loše. Lepo izgleda. Super izgleda. Ove kapsule uopšte nisu ni skupe, to ako ne treba ti ključ za njih. A imaš veoma cool slike, stikere. Pa okej, dobar je, nije loš. Team Wolf. Verovatno ću za stikere praviti neki giveaway, vidjet ću, samo za oni koji doniraju, napravit ću giveaway. Ok, sad barem imamo i malo stikere u kolekciji, i to nije toliko loše, imamo još dve ove kapsule.
i nadam se da ću dobiti malo nešto bolje. Pa. Hajde, za kraj daj nešto dobro. Nešto ljubičasto, molim te. Ajme još malo. Jao, majku ti poljubim. Pa, prijatelji, danas smo stvarno dobro pukli. 136 itema, nažalost nemam nijedan ključ više, ali mislim da mogu da kupim još jedan. Hajde da vidim. 2.29, a ne mogu, ok, ni neću da ga kupim, onda ako ne mogu, jao, fuck, brate, kako mi je krivo, što nisam ni jedan nož dobio, a iskreno nisam ni dobio baš najbolje stvari, znači šta su mi ovde sve dobili, odavde pa na gore, znači vidite, znači 6, 12, 18, 18, evo šta mi je danas, 24, 28 28 pa brate mili koliko je to 34 40 pa oko 40 caseva smo danas otvorili i najbolje je ovo ispalo, znači ovo i ovo i ovo famas. Ok, cool, hajmo mi da tradujemo to odmah. U stvari čekam šta radim. Šta bi mogli ovde biti supernova? Pa, hajde, to ćemo u sljedećoj epizodi raditi da ne eksplodira toliko epizoda. Pošto i ono, nisam ni spao, brate. Danas sam, ono, ubacio pare na Steamu i nadao sam se da ću dobiti, ali nikad više ne otvaram ujutru kejseve. Noću, kažem, noću sam dobio taj nož. Nemojte nikad ujutru da otvorite kejse. Nemojte kao ja ujutru da otvorite. Uvijek noću tu 1-2. Tu imate najviše sreće. Ok, prijatelj, nažalost, ništa nismo dobili pametno. Ja se nadam da ste ipak uživali. Ako imate neke kejseve, donirajte ih, ako imate neke ključe, donirajte ih, pa ono, poželjno bi bilo Chroma 2 case, pošto su one dosta skupe. Ako vama ne trebaju, šaljite meni, ja ću da ih otvaram u sljedećoj epizodi. Hvala puno da ste bili, to ostavite neki like, nemojte da dislike, to ostavite obavezno neki like. Vidimo se u sljedećoj epizodi, do tada ostanite uz Longstanding kanal, vidimo se i čao!